8 ključev uspešnega govornika. Zakaj? Zaradi tega, ko boste gledali psihopate, kako govorijo na, recimo, konferencah, ko govorijo pred televizijo, ko pripravljajo za nas TV, ne vem, politična srečanja, novice in vse tako naprej, boste po tej predstavitvi z lahkoto opazili, kaj in kako delajo narobe in zakaj delajo tako narobe. Odgovor boste našli v zadnjem 8. ključu tega uspešnega govornika. Kako je uspešen in kako vpliva na nacijo? Kako komunicirati efektno, biti dobar govornik, kako biti voljen, poštovan i prihvaćen. Ovo je 8 malih tajni te jedne velike tajne. Šta je tajna efektne komunikacije? Slušajte ovu rečenicu, preuzetu iz jednog članka koji se bavi prirodom ljudske svesti. Neuroplastični mehanizmi relevantni za veći broj empirijskih studija kapaciteta usmerene pažnje i mentalnog napretka sistematski utiču na funkciju mozga. Zanimljivo? Teško. U stvari, većinu ovih reči vaš mozak nije ni registrovao. Istraživanja pokazuju da su reči manje važne kada komunicirate sa nekim lice u lice. Zato sledeći put, kada se nađete pred nekim licem, imajte na umu ovih 8 važnih strana efektnog razgovora. Prijetan kontakt očima, ljubazan izraz lica, prijateljski ton glasa, ekspresivna gestikulacija, opušteno držanje tela, spor govor, ne dužite i tek na kraju moćna reč. Efektna komunikacija zasnovana je na poverenju. Ako ne verujemo sagovorniku, ne slušamo ga. Poverenje počinje kontaktom očima. Moramo da vidimo lice osobe da bismo procenili da li je iskrena ili ne. Zato što čovek vara najčešće kada ga ne posmatraju. Blag kontakt očima stvara poverenje kod druge osobe, a vedar pogled ka drugoj osobi povećava kod nje emotivnu sigurnost. Na najmanji znak straha ili besa kod sagovornika naše poverenje se smanjuje. Poverenje ćete teško zadobiti jer mišići oko usta reflektuju vaše pravo stanje svesti. Rešenje je, mislite na nekog koga volite ili na neke događaje koje vam pričinjavaju radosti, Mona Lisa osmeh će se pojaviti na vašem licu, a mišići oko očiju i usana će se opustiti. Ton nečijeg glasa jednako je bitan kada određujemo kako se osoba osjeća. Ako facijalna ekspresija kazuje jedno, a ton drugo, poverenje se smanjuje, sumnja raste, a saradnja se teže uspostavlja. Psiholozi tvrde da se bes, gađenje, strah, mržnja i iznenađenje najpre iskazuju kroz glas, dok se sreća, ponos i stid ogledaju na licu. Zato je recimo među poslovnim partnerima poželjna upotreba srdačnog optimističnog glasa. Možete lako istrenirati glas da bi vam ljudi verovali. Dovoljno je da malo usporite i snizite ton. To recimo rade lekari. Dobri lekari. Čak i ako vam saopštavaju loše vesti. Kada malo spuste ton, uspore, zvuče naravno saosećajnije. Ako želite da iskažete radost, vaš glas mora da bude melodičan, dok tugu karakteriše ravan, monoton glas. Gestikulacija je veoma bitna. Iz perspektive evolucije govor je nastao iz gestikulacije, a obe veštine stvara isti deo mozga i one treba da budu usklađene. Gest oslikava jezik. Rukama opisujemo naše reči. Ponekad nesvjesno i loše. Ili se odajemo. Koliko je vama neki razgovor ugodan, vidi se po položaju vašeg tela. Čim nam je neugodno, telo zauzme odbrambeni stav. Prekrštene ruke recimo. Trljanje ruku. Zbog stresa recimo previše i pričamo. Dok opušten razgovor povećava empatiju i bliskost. Spor govor često je veliki izazov za mnoge jer na neki način nije prirodan, čak i deca pričaju brzo. Sporiji govor povećava poštovanje sagovornika prema vama. On će recimo umiriti uznemirenog sagovornika, dok ćete bržim govorom stimulisati strah i bes.
Pogledajte recimo voditelje koji brzo postavljaju pitanje političarima. Koliko to nervoze izazove u vama? A zamislite kako je sagovorniku. Gospodine, kažete nam, gospodine. I na kraju važna, ali sa punim pravom na poslednjem mestu, gospođa reč. Pisana reč daleko inferiornija od govora. Koliko puta recimo pogrešno protumačite neki SMS ili e-mail? U pisanu reč učitavamo svoje emocije, a ne ono što je pisac hteo da kaže. Tu je razlika između dobrih i loših pisaca. Neki su nam dosadni, jer nismo sa njima na istoj emotivnoj stranici. Neki su nam interesantni jer su uspeli svoje emocije da iskažu pravim izborom reči i da kroz grafiku, bez svih gore navedenih elemenata dobre komunikacije, izazovu vama emocije. Što je mnogo teže bez slike i tona. Zato je teško i čitati. Naročito danas, kada su nam sva čula previše stimulisana grafikom i zvukom.